Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan naš Tutora podcast. Naš današnji gost je... Majka, misli, ideš u banku, neđe da radiš, ti ideš i praviš budalo od sebe. Jarko, milije mi je majka da pravim budalo od sebe, nego tamo da pravi budalo od mene. Te sam ja komičar s posebnim potrebama. Dano za vaše državne službenice, ono je... životom. Da, da, nisam mogao boravište završim, znači 10 dana zovem, znači niko ništa, ono, kada su mi pare dužni, znaš, pa mi se najavljaju. 100 ljudi i Podgorica da otvorim 5 minuta nastup. Ja nisam mogao da dišem, razumiješ? Znači, ja potpuno sam bio... Udarilo te na... To je to. E, sam stvarno naišao na nevjerojatnu stvar, kada je šurin za nalaze, makar je kod nas tako, ti se oliko popišaš, razumiješ? Ja dođo, hođe, vi ga napunite kao na čestitku da ćete s njim družiti. Ti se, znači, na zdrav način drogiraš, ajde tako da kažem. Naravno, adrenalin jeste. Ovo ti je vegansko drogiranje. Onda sam vremenom otkrio da je najteže biti normalan. Ali ubjedljivo najteže. Svako može da nas bude lud, ali može bude normalan u smislu. Desi čovjek, otišu si mi predaleko, ali nema desi. Nek si, neka, dobar si mi. Šta radiš? Nije loše, evo. Sada, sa Omanom si bio iza kamere, sad si ispred kamere, da, što mi je strašno drago. S ove druge strane, da. Si spreman? Da. Pazi, pripremio sam ti ozbiljno pitanje. Odlično. Vodi računa šta ćeš da pričaš. Ovaj podcast gleda milioni, pazi se. Da. Sad će ovo da te probije, pazi. Pazi što sam ti rekao, ovo te probija 100%. Ako do sad nisi probio stand-up, sad te ovo probija 100%. Kako si mi, kako podnosiš ove promjene vremena? Šalim se. Ajde, reci mi, imao si sada nastupe i tako dalje, i došao si u BG i mnogo mi je drago što smo se upoznali i tako dalje, da ne davim. Ali eto, volio bi da mi sad malo ispričaš kako deluje ovaj burni život Beograda i uspevaš od ovih obožavateljki. Ajde, pričaj malo o nastupima da, i to šta pa, si evo, imaš. Da se pohvalim prvo, naravno, evo, doselio sam se tu s mojim cimerom, dragi. To nije više kolega, to je cimer, on i brat, sve on iza, da. Ona, i eto, ta faza privikavanja je prošla, tu sam nekih do 10 dana, sve je super. Tako nedavno smo imali nastup u Ben Akivi, ovaj državni praznik Srbije, ne smijem to pominjati. Da, sad kada snimamo, to je bilo. Da. A i kad Crnogorci će... gledaju, reće, kakva Srbije, dođe vam. Kakav tebi državni praznik. To. Ali... ko više može da kaže nešto za srpski praznik od jednog Crnogorca, novopečenog, koji je došao tu. Onaj, ne, bilo je super, nas 5 kolega, da ih ne pobrajam, sada ne zaboravim nekoga. Onaj, uglavnom, eto, ja sam imao sreću da sam pričao novi tekst. Bilo je 30-40 ljudi u publici, nažalost, kao valjda svi odu, pa eto, to sam iskoristio, rekao, više nas je bilo u odeljenje, na Aranđelov dan. I rekao, ljudi, ja ne mogu best of da pričam, mogu li jedno 15-20 minuta da probam, pa što nam Bog da. I stvarno, mi je baš dobro Bog da. Dobro, super je bilo, tako da sam zadovoljan. Nakon toga smo ugovorili još neke nastupe, to kojima ćemo, nadam se, pričati. Neka pričati samo, nešto si mi rekao, 1. april za dan šale. Da, da, 1. april, naravno, Kombank dvorana, ponavljamo to iz decembra, znači, osim mene, na scenu ću veliko dijeliti sa kolegom Srđanom Olmanom, Srđanom Jovanovićem i Aleksandrom Perišićem, pa eto, ako sad... Još neki Srđan, molim ti. Da, fali. A ima, nije da ih nema. Ona je tako da, evo, i pozivam te da dođeš i da budeš naš gost. Tako da, eto, pozivam i tvoje 2-3 gledalaca da dođu, onaj, nemojte se stidite, dođete, onaj. Znači, koliko ih imam, mogli bi besplatne karte da im dam. Slobo, svi u backstage možete kod nas, bez problema. Dobro, reci mi, koliki ti je bio, mislim, ajde sad to ćemo pričati i celu temu ćemo razviti, ali baš me interesuje, kad smo dogovarali termin kad ćemo da snimamo i tako dalje, ti si rekao, pripremam neki, ono, od danas do sutra, od jutra do sutra, spremam taj tekst. Kako izgleda, ono, cela ta procedura, mislim? Da. Odmah teška pitanja. Da. Ne, odlično pitanje. Pa ta procedura nekad izgleda naporna. Kad je doživim naporno, onda nije dobro, zato što ne mogu da se opustim, zato što ne mogu da budem ja. Naporno je kad, pošto moj mozak je i tvoj, ajde, vjerovatno, šalim se, svači mozak, imamo kao dva momenta, imamo najkreativniji dio, imamo najosuđivački dio. I bitno je da razlučimo, barem ja to tako gledam i malo sam nešto čitamo nešto dolje, osim oglasa u Crnoj Gori, da kad želim da sam kreativan, odnosno kad stvaram, da isključim taj osuđivački moment,
taj moment posle kasnije uključim kad želim da provjerim da li je to dobro ili nije dobro, tako da često čovjek nije svjestan toga i onda dok piše non stop sebe osuđuje i onda aha, ovo ne valja, ako će ono da ti se nasmijesti normalno i tako dalje, tako dalje. Tako da u momentima kad sam ok i kad osvijestim to, onda uživam i nije uopšte težak proces, a u drugom slučaju je obratno. Tako da, i onda uzmeš i pozoveš ove stand-up komičare koji su ti prijatelji da poslušaju to, a oni se ne smeju. Da, tako. A najrađe ne bih nikom to očitao, nego ajde samo na sceni, pa neka mi onda komentarišu. Međutim, evo moj kolega Srđan Olman, stvarno imam i sreću što smo i prijatelji, što radimo zajedno i koji mi dosta, stvarno dosta pomaže. Mislim, pomažemo jednom drugom, ali eto, on ima i više iskustva i sve i dosta mi znači to, ta mentalna pomoć, ću da kažem. Baš si znači preko koji da sam. Dobro, neka, sve se slaže. Da pozvaću ja njega par puta da vidim baš kako je ta mentalna. Nisam znao da je pored. Da, da, pošto sam ja komičar s posebnim potrebama. I onda on mora da me okuraži malo. Ne, stvarno je dobro bilo, pripremao sam se, on nije bio tu, bio i u Hrvatskoj. I ja sad kad radite 5 minuta teksta, to je okej. Okay, ali ja sam recimo 20 minuta spremio. I on kaže, ajde pričaj, daj da vidimo što si spremio. To bukvalno noćas, rekao, nemoj brate, sad ako mi rečeš ovako, onako, pobrkaću se, ništa mi to voljat neće. Ajde. I onda smo krenuli, pa izvrći, pa obrći, pa on, i na kraju bolje je što smo prošli taj tekst, on imao neke svoje sugestije koje su na ravnom mjestu, jer ti kao pisac, autor, bilo čega, ne možeš da budeš objektivan i realan. Slažim u svakom se, momentu, pogotovo za scenarije, to je veoma bitno za to scenariju, ali doćemo možda i do toga, prolazi doćemo toliko sigurno, ruku, jer ja kad nešto pišem, meni se recimo to podrazumijeva da će publika da zna, ali kad to izgovorim, to baš i nije najjasnije možda u nekom momentu i zato mi je bilo dobro što je on tu i što mi je ukazao. Mislim, mi to generalno jednim drugim radimo komičari, što je i dobro, tako možeš i da napreduješ, jer ako si sujeta, neko ne dozvoljavaš nekom da ti pomogne dobro namjerno, onda to nije u redu. Tako da smo malo prošli kroz to i stvarno... A čekaj, koliko je taj tekst, mislim, ja kontam da ti taj tekst nisi to večer napisao, nego to su ono neki, što se kaže, rukopis iz neke fioke, pa si ti to sad malo onako prepravljao i tako dalje. Tako, mislim. Tako je, mada sad konkretno možda je 80% bilo kad sam došao u Beograd, bukvalno za 15 dana, to samo bile neke moje... inspiracija? Da, samo neke moje lične frustracije i nevjerojatne stvari, eto, mislim, vezano za vaše državne službenice, ono je... životom. Da, nisam mogao boravište završim, znači 10 dana zovem, znači niko ništa, ono kada su mi pare dužni, znaš, pa mi se najavljaju. I imao sam o tome priču, onda recimo, mislim, evo sad pominjamo samo teme, malo sam se bavio i urinom. Koje je bojeg. Da, ne, nego ovdje sam stvarno naišao na nevjerojatnu stvar, kada ješ urin za nalaze, makar je kod nas tako, ti se ovoliko popišaš, razumiješ, ja dođo, hođe, vi ga napunite, ka na čestitku da ćete sin, druže. Ja rekao da se znaš bi 120 grama kafe donio i onda malo mi je to bilo interesantno, onda baš taj javni prevoz GSP. Tako da bilo je tu dosta nekih inspirativnih tema koji su trebali ili malo da se razlože i ovako su bile interesantne ljudima i pa dobro, jeste, stvarno je dobro prošlo. Nešto, nešto kad dođeš ovdje gdje je stvarno razvijen ovaj gradski prevoz i to koje je dobro organizovan, da to samo, ja mislim da i Srđan ima neke teme vezane za bakice u, kako se ja sećam. Jeste. Da, ne. Ko ne zna, pogledajte na YouTube. Da mu budžimo preglede, a? Šalim se. Reci mi koliko ti možeš da primetiš da je različit humor, sad ne bih da to zvuči na nekoj nacionalnoj osnovi, ali eto, ja imam kuma koji mi je krstio dete koji je iz Podgorice, pozdrav za mog druga Radeta. Nekako, kada sam se družio i provodio vreme tamo, nekako je drugačiji humor. Mm-hmm. Drugačije sve to, čak i kad je bila ona cijela era rimovanja, to je bilo ono, da, znači nekako i taj naglasak... Nisi čuo, dobro, ne? Nisam čuo, ovaj slušalicu mi je rekao. Ojdenić, da. Ne, okay. Tako da, me interesuje kako je tvoj aspekt sa tog stanovišta, kako to nailaziš na odziv publike, jer pomtam da su i vaše reči drugačije, skraćujete nešto i tako da. Pa, znaš kako, to može da bude prednost, a može i da bude mana, zavisi kako to i na koji način iskoristiš. Recimo, ukoliko ja pričam na, kao eto, griješim padeže, svjesno,
jer jednostavno tako pričam, ja ne mogu da kažem se u Beogradu, ne laži mi, razumije, možda će mi laža za 2-3 godine, kao što laže ovim svim ostalima. Ja mislim da neće, ne zato što ja nešto ne volim to, jednostavno sam takav, podigao sam se u Podgoricu u tom kvartu, jednostavno, evo me u Beograd, ja jednostavno tako pričam. I sad, ako pričamo o specifičnosti humora, svaka regija, kraj, grad, ima nešto svoje specifično, sad bitno je da ja to svoje istinsko zadržim, ali ne u domenu lokalnog. Jer ako ja dođem, evo, recimo sad u Beogradu i pričam o Nikšićanima, o... Da, ovi te neće razumjeti, da. Ili tako nekim stvarima, ili mi to tako, znate, ili ako imam taj neki stav nad menim, to nije dobro. To nije dobro i treba biti realan i treba pričati univerzalne stvari koje ćeš naravno sa svojim akcentom, sa svojim poimanjem stvarnosti i tako dalje, još više da pojačaš na taj način. Tako da, veoma je bitno odakle si za stand-up, mada smatram da iz kojeg god da si grada, nebitno gdje na svijetu, možeš da se baviš stand-upom ako si univerzalan. Jer što je univerzalnija priča, to je dostupnija. Recimo ja sad ako pričam, ako pišem jednu priču, meni je težin da bude ona univerzalna. Zašto? Da bih ja mogao da je pričam i u Crnoj Gori, i u Sloveniji, i u Hrvatskoj, nego da naradim trodupli posao. Sad pišem samo za njih i onda ja taj materijal ne mogu ni da iskoristim na pravi način. Tako da... treba naći neku granicu, ja to za sad mislim da uspijevam da nađem, da im da malo nečeg autentičnog, crnogorskog, ali opet da ne pređe to u nešto što je degutantno, što je navalentno, što je, jer mi, nažalost, Crnogorci, koliko sam ja mogao da vidim ovdje, eto, jer sam dolazio često prije nego što sam se i preselio, kogod dođe ovdje neko naš, on ima potrebu da se dokaže da je iz Crne Gore, znaš, ono, nikog ništa ne pita, ona, daj, mjeljeno, sam sa sobom želi da priča, jednostavno kao, e, vidite, mi smo Crnogorci, mi smo najpametniji, a to u suštini svaka nacija i narod misli za sebe. Diplomatski si mi odgovorio na pitanje, ja ću te opet vratim. Koja je razlika? Kako ti primećuješ, kako ti vidiš, da li ti vidiš uopšte razliku između tog humora i šta je to što crnogorski humor čini? Vidim, pa on je jači, u smislu zvučniji je, mnogo je jači, bez neke dlake na jeziku i malo je neočekivan i malo je drugačiji. A zašto je drugačiji? Zato što mi do sad imamo scenu u Srbiji, Hrvatskoj i tako dalje i ljudi nisu imali prilike mnogo da čuju crnogorskih komičara i zbog toga je drugačiji. Sam naš humor je specifičan. Mi se bavimo, dosta imamo upoređivanja. Evo ja sam ti sad na početku rekao kao da ste na čestitku pošli s njim. Mi se recimo dominantno, ne ja kao komičar, bavimo tim stvarima da volimo da imamo ta poređenja, koja su itekako interesanta. Tako da ako bih pravio neku razliku, hoću da kažem da je u regionu, po meni, je humor blaži malo. Mm-hmm. Blaži u smislu, pričate vi o crnom humoru i o mračnim forama, ali na neki pitki način. Da, mi smo nekako zvučniji, jači u tom nekom smislu, tako da meni to više leži jer to sam ja. Ako sam ti... Jesi, sad si mi sve super govorio. Ako ne mogu da zove nekog da pitam... pomoć prijatelja, da. Reci mi, koliko sam ja nešto primetio, ti si imao i neki stand-up u Mađarskoj. Sam dobro to video? Da. Koji je bio doduše na engleskom. Mađari su poznati kako vole da znaju da pričaju engleski jezik. Ali bilo je dobro, ono, povezao si neka njihova imena i to mi je bilo baš dobro. To si baš pravio namenski za tu publiku. Samo za nje. E, pa to je o čemu sam pričao, sad to ne mogu nigdje drugo da izvodim osim u Mađarskoj. Dobri su, zašto ti ja stvarno dobro fara, čoveče. Ti su dobri za ovaj password, brate. Da, imena su im takva gradova, bukvalno. Stvarno, vjerojatno. Ali imao sam čast eto, da nastupam tamo, to je stand-up gala bila kao istočna Evropa i eto, dobio sam poziv da nastupam tamo zajedno sa nekim kolegama odavde, Srđanom Olmanom, Varničićem i tako dalje. I bilo je baš nas 12 iz Evrope i imali smo svi po nekih 12 minuta i mogu ti reći, ne presiram ti, da je to neko nevjerojatno iskustvo za mene, jer znate li, kad pričate na nematernjem jeziku i kad se neko smije, ono, imaš osjećaj, čovječe, pa ti možeš i ovo da radiš. Ono, neka druga prizma ti se otvara, neki novi vidici, ono, imaš kao u glavi, pa što da ne, nekad, neđe, možda. Ali ja smatram... A koliko je bilo teško pripremati takav... Pa bilo je teško. Ja sam možda mjesec dana pripremao tih 12 minuta, baš sam se bio posvetio tome, jer
baš nisam htio da budem nejasan, htio sam da budem tačan, opet tu je bilo dosta producenata, ja sam nakon toga dobio čak par nekih ponuda, mislim to nije bilo uopšte ništa ni isplativo, ni da si ide, ali opet neko se zainteresovao kao ajde možeš li doći da otvoriš, da tako dalje, tako dalje, tako da spremao sam se i takako ozbiljno, jer znaš kako, prije toga je prethodio festival u Mariboru, u Lent, i taj festival je meni pomogao da ja postanem profesionalac u ovom poslu, ali bukvalno, jer imao sam niz nekih, ajde kažem, dobrih nastupa i turneja i pošao sam na Lent, ali sad ću ti odgovoriti na ovo pitanje. Ne, samo naprijed. Pošao sam na festival Lent, Maribor, ta ljetnja neka pozornica, baš je bilo super i nekako sam bio i pun sebe, znam kako ću, šta neću, mnogo ni da se pripremam i tako dalje. I onda sam izašao na sceni i to što sam ja htio da kažem, ljudi nisu razumijeli. Baš pričao sam o kamatašima, o zelenašima, ono to tamo ne postoji, ja bukvalno nisam se ni pripremio, ono gleda pa ti daš pare, pa ti ne, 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 ono kako srećna zemlja je, bote, ono, znaš, ona, i tu sam doživio da na foru koju mogu da pričam svugdje, od uzrasta do 6, do 66, gdje mi se svugdje smiju, ništa, muk. Izvukao sam ja taj nastup, bilo je okej, ali to je tako bilo bolno neko iskustvo za mene da sam rekao da od sad, pošto se bavim tim, pošto sam batalio posao jedan koji sam imao, ili ću budem profesionalac u ovom poslu, ili ga neću jednostavno raditi. I nakon toga je došla Mađarska i došle su i tekako intenzivne visinske pripreme, baš sam se pripremio za to. I mogu ti reći iskreno da sam baš zadovoljan, s obzirom da sam prvi put izvodio to pred mađarskom publikom. I eto nešto malo ima kratko na YouTube-u, baš sam zadovoljan. Od tad, to je 2018. bilo jul neki, baš... Tu sam uočio razliku između amaterizma i profesionalizma. Od tad mogu da kažem da se profesionalno bavim stand-up komedije. Bavio sam se i do tad nekih par godina unazad, ali da sam baš prelomio, ok, ja sam stand-up komičar i to mi je posao, radit ću ga maksimalno kako treba. I eto, nakon toga su rezultirali jeli, svi festivali, već i bukvalno sam svugdje bio. Ali ja koliko sam razumeo, Mađarska ima dobru scenu. I tekako ima dobru scenu, da. Oni su uveliko sarađivali s Comedy Centralom i tamo gdje smo mi radili, tamo je i Comedy Central snimao i svoje specijale i regionalne neke stvari, evropske. To moraš malo da objasniš, zato što sad ti pričaš o nekim stvarima. da. Znači, niko ne zna o čemu pričaš. Da. Šalim se, ali mogo bi da malo objasniš šta to znači specijali, šta je da, to, sve te neke naravno, stvari. Ja sam mislio da je Olman, kuće, mislio da. Sam da je Olman to objasnio, nije. Ko zna o čemu ste pričali, šalim se. Naravno, komedij specijal je, inače, kod nas je to sat i po vremena, klupsko sada ako imam svoj stand-up show, to je sat i po ga izvodim, s pauzama između, za cijelovečernju predstavu, ako je to teatr, je oko negdje sat vremena. Znači, on stand-up specijal u svijetu, kao eto, ljudi imaju prilike možda na Netflixu, imali su prije na HBO da gledaju, to je sat vremena stand-up specijala. I u Mađarskoj tu je bio taj centar, taj neki evropskog tog, tako da kažem, Comedy Central eventa, gdje su komičari snimali svoje stand-up specijale po sat vremena, negdje čak i poluspecijale po pola sata i ti specijali su bili, ili poluspecijali bili prikazivani na Comedy Centralu. Između ostalog, tu su snimali kolege iz regiona. Mislim, Comedy Central i ovdje snima, u Benaki bi prije, tako da na to sam konkretno mislio, ali Mađarska kao neki centar, blizak nama, mislim, tamo je dolazio Louis C.K. i tamo su dolazili neka od vodećih imena svjetske stand-up scene, tako da, tako nam je blizu, mislim, nama malo dalje, vama malo bliže. A dobro, relativno jeste blizu. Jeste, tako da, u tom smislu sam mislio i to je bila velika šansa, jer ja nikad nisam imao priliku da nastupam, da dilim scenu s nekim, evo, Karol Kopijec je bio Poljak, a evo imate njegov specijalno na Netflixu. Bio je on pa ja, ili ja pa on, nebitno. Da. Ali pričali smo, razmijenili iskustva i onda vidiš da ti ljudi ne rade ništa drugačije neke stvari nego što ti radiš. Ne pričam sad o kvalitetu, ali on se isto priprema kao ja, isto ugovara nastup i tako dalje, a njega glaš na Netflixu, mene glaš kod tebe. Hvala ti, brate moj. E, hvala ti što si došao, to sam ti da kažem. ali ne, malo šale, nije. Naravno. Na odme, da, ako podignemo tu gledanost. kako se zove, tako da mi je stvarno to jedno veliko iskustvo i mene i za Srđana naravno i za sve nas, jer opet nije stand-up samo ovo što mi tu imamo, stand-up je nešto mnogo šire, a mi nekad nemamo tu svijest i onda vidimo kako ljudi razmišljaju, kako rade, kako tamo se često prave radionice, kako ti da pišeš materijal, kako da pronađeš svoj lik, kako da oni vježbaju improvizaciju i tako dalje, imaju roast night, imaju veće improva, imaju veće tematskih, tako da mislim ima to i ovdje, ali oni su baš ono...
fizikalci, da, da, oni baš se držaju toga i za to i napreduju sad. Baš. Meni nekako deluje da tebi mnogo više leži improv nego da kad moraš da spremiš. Da, pa imao sam sad, ja često koristim to jer to mi nekako, bog da, tako da kažem, ta improv, ja sam to imao kao dijete u srednjoj školi, osnovnoj školi, da uvijek imam neki odgovor pred svima, to mi je publika kao bila, ajde, moje društvo, dobro, i nekako sam, tad nisam ni slutio da će mi to nekad dobro doći, ali volim improv, jer po meni, ja ne izvodim monodramu, ja sam autor svog teksta, scenarista, dramaturg, reditelj i sve to tako, kako već ide da ne smaramo ljude, ali... Ja ako u publici primijetim da je neko kinuo, da je nešto se desilo, da neko gleda mrko, da je neko krenuo glavu, da... Pa ja ne mogu, mislim, može, ima komičara, naravno, i to je sve do stila, ali ja ne mogu, pa došao si, platio si kartu da me gledaš, javio si se na telefon, nešto si uradio, ja moram da improvizujem. I ljudi najviše cijene improvizaciju, zato što znaju da je u trenutku i to znaju najviše da nagrade aplauzom. I to je stvarno nevjerojatno iskustvo i često to koristim. Evo sad sam imao 20 minuta materijala, 25 mi je bio, ja sam se snimao na audio da bi kasnije to preslišavao, da vidim gdje nije bilo smijeha, da kratim, da mičem i tako dalje. Tako da improvizacija je itekako bitna, pogotovo za stand-up. Sad si otvorio neke dve teme, ali ajde da prvo krenemo od toga... si gledao uopšte neke stand-up komičare, koji je to trenutak kada si ti rasvestio, ne da ti možeš da se time baviš, nego da je to za tebe zanimljivo kao gledaoca? Pa gledao sam Srđana Jovanovića, Fire on Republika je bilo moj kolega, onaj iz mentalnog razgibavanja, pozdrav za njega i Mareta, njega sam prvi put vidio, znači ima Bogu mi 12-13 godina, i vidio sam u toj emisiji kod Kesića, Fire on Republika, tamo su i The Books of knjige gostovali i iz Crne Gore, naravno, Cetinje. Znam ko su Books of knjige. Da, jedan je moj profesor sad među njima, strašan dramaturg Aleksandar Radunović Popaj. Putem ga ne pozdravljam jer on ovo neće ni gledat. Ali dobro, možda mi pomogne da ga doveze. Pozdravit će. Ne, hoću sigurno, oni su otvoreni uvijek. Jesi, otvoreni su i za saradnju i baš su idealni za to, tako da mislim... Jer mene je kum sa njima, samo me misla buksocer. Da. A Popaj sigurno, ako bude prilike, on će doći ovdje kod tebe. Eto, to ti ja garantujem. to mi je završeno. A kako se zove, tad kad sam vidio Srđana da nastupa, vidio sam ta neka kabare atmosfera i tako dalje, jer ja jednostavno nisam imao prilike, nisam imao ni kablovsku tad, ni ništa da ja vidim neki stand-up show ili tako nešto. Mislim, znao sam ja i Marfi da to postoje, ali meni je to da, bilo... Da, to je meni isto. Meni na primjer prvo sećanje, znači što te prekidam, prvo sećanje mi je bilo onaj, kako se to zvao, onaj film, nije Otkačeni profesor, nego... Ja. Kada on ono kao debeo pa prelazi u Eddie Murphy-a. I tu se prvi put pojavljuju oni kao odlaze na onaj stand-up gdje ga ovaj zajebava i tako dalje. Tu sam ja prvi put vidio neku tu formu. Da. Tako je. I onda, bukvalno, kad sam vidio njega, a slažem se, primijetio sam i to, ali znate kako mi je to bilo strano. Uf, gdje smo mi, gdje ono, to mi nije ni do Vijuga dolazilo. Tako da tad sam vidio i onda, čovječe, pa vidiš, možda bih ja nekad mogao to da radim. I onda tako došao jedan show u Srbiji. Ja sam se prijavio, prije toga sam bio na jednom show, u stvari prvi put kad sam ja vidio da to mogu da radim, a da nisam znao da je to stand-up, to je bilo u Kitzbühelu Tomu, gdje ja sad produciram jedan festival Opuć regionalni i tu staje skoro 500, kapacitet je za 500 ljudi i tu je bila za minut slave jedna emisija na Inteleviziji i tad nije bilo srpskih kanala, hrvatskih, samo 5-6 crnogorskih i svi su gledali tu emisiju i tu su bile imitacije, igra, recitacije i tako dalje, tu su bile ekipe neke, ja se tu prijavio na nagovor druga mog Nemanje i izgubim, baš sam najmlađi bio, 15 godina sam imao, upitljivo najmanje, i izgubim za bod, bukvalno kraj emisije i tu sam doživljavao i ovacije, i smijeh, i pričao sam tad možda neke viceve, i improvizovao, ne mogu se sjetiti sad tačno, jer je baš bilo davno, ali tu sam vidio čovječe kako je ovo. Ali i dalje nisam znao da ja to mogu da radim, ali to me kupilo. Dobro, moguće i da tada kad si imao 15 godina uopšte nisi bio svjestan toga da postoji profesija. Tako je, ne. Da. Absolutno. Mislim, znaš ono kao, mogu da zabavljam ljude, ali tu ti ono varijante, mogu da budem glumac. To ti je kao prvi put u seksu, lijepo ti je, a ne znaš što radiš, razumiješ? Eto, bukvalno, da, ali da, i buklo me to više na glumu, znaš. Pa da, znaš, nisi mogao da ga povežeš sa nečim. Ali eto, to su neki moji počeci i to je nekako tinjalo, pa je došla ta neka audicija u Srbiji, iako ja nisam zadovoljan tim u smislu, to nije ni stand-up show, ni tako da, ali opet tu sam stvarno vidio da ja mogu da se bavim tim
I onda sam upoznao jednog kolegu iz Bosne i Hercegovine koji se bavio stand-upom, koji je radio stand-up u Podgorici. Malo tako sam mu pričao, predstavio se i dao mi neku šansu 5 minuta da mu otvorim sljedeći nastup. To je krenulo 5, 10, 15 i ja sam onda krenuo svojim putem. Sjajno. Da radim. Da, mislim, sjajno. Ali čekaj da ti težak sada je taj put. Mislim, nisam ja se još su mi radovi na putu. Dobro si ovo rekao, još su mi radovi na putu. Da. Ovaj, sad si to sve nekako ispričao. Gde se ekonomija tukla? Čekaj, vrati, znaš ono... Tu se mnogo čega ne uklapa. Znaš ono, 15 godina i sad ja razmišljam, sa 19 upisuje fakultet. Brate, gde ekonomija? Šta je, znaš kao, šta je tu smešno, vrati? Mi dolje kod nas imamo jedan fakultet, mi za familiju. Aha. Što završimo, da ih smirimo i onda mi uzmemo, radimo ono što... Ali to, ajde da kapiraš, jer mojim roditeljima je tad bilo bitno, znaš, kao da sam, znaš da si zapošljen, da imaš svoju firmu, kancelariju, štampač, i to, razumiješ. I ti si uspješan, kapiraš. Agitašno i to. Tako je, tako je. I onda, ajde, što ću, ono, pravo, ne mogu nikako, ono, znaš, više sam za improvizaciju i to, malo da muljam, gledam brojevi i to, i onda, ajde, kao ekonomija. I upisao sam ekonomiju, eto, završio sam ih. Koji smer? Pa ne, to je management kao bio, ali na državnom fakultetu. Onaj, i eto, da sam roditeljima diplomu, mislim da su zadovoljni. A su joj okačili na zimu? Jesu, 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 jesu. Tako dođe, otac se prekrsti i to, znaš, poljubi. Onaj, koji datum je bio? Ne, izdata diploma? Pa prije, neki svetac prije, na crveno slovo, na crveno slovo, znaš. I onda, ono, kaže, nikad prežaljena, ono, znaš, diploma, kao 4 godine sam ostavio tu, a ništa. Ali nije ništa, nije ništa. Neko iskustvo, baš veliko. I posle toga sam se i zaposlio u jednoj firmi za arhiviranje medija. Od 5 do 10 ujutro sam radio, pratio, čitao medije, portale, unosio, tako dalje, tako dalje. Press clipping i to, međutim, sve sam to ostavio. Jer u jednom momentu su krenuli nastupi. Dominantno sam išao u Hrvatskoj u početku, jer ja u Crnoj Gori od dan danas, nažalost, ne postoji scena, osim jednom godišće kad je taj festival, ili kad ja negdje nastupam, kad me zovu, ali to nije scena, mi nismo umreženi, jer nema komičara, nažalost. I ako se mi trudimo putem festivala, dotaćemo se toga i da podstaknemo mlade, da se bavi i stare i nebitno, i baš smo se potrudili i sa literaturom i da budemo tu za njih i tako dalje. I onda, kako se zove, u jednom momentu sam išao preko jedne organizacije u Hrvatskoj, sam putovao često da nastupam, i jednostavno to moj posao nije mogao da trpi, mijenjali su me čas ovako, čas onako, pa radim po 2 nedelje onda zaredom, i to je baš bilo istrpljuće. I presudan moment je kad je krenula serija da se snima, i onda je to je to, hvala vam. I pričat ćemo o seriji, da, i o svemu tome. Ovaj, dobro, pa pazi, ne znam, nekako nije to uopšte loše. Znaš, pogotovo što si završio neki management. Da. Znaš, tebi to generalno i sad treba u komunikaciji, pre, ono, da kad pregovaraš oko nastupa, oko cene, oko da, toga kako ćeš nešto da kalkulišeš i tako dalje. Mislim, a i produciram festival. Jeste da ne treba, jeste da ne treba ovaj fakultet za to, ali opet možeš da napraviš, i kad hoćeš da uđeš u neki biznis koji je vezan za to. Eto, sad si rekao, i produciraš festivale, tako, i oko serije, i da, ako hoćeš da bilo koji sad tvoj scenariju negde prođe i hoćeš da to napraviš kako treba, opet je tu potrebno brdo stvari koje... Nikad znanje nije, sad smo malo uozbiljili, ali mislim da znanje nikad nije na odmet. Šta god, da li ti to naučio na YouTube-u, naučio nekom online kursu ili bio na fakultetu, uvek ćeš, znaš, i nekako... Mene je fakultet, na primjer, naučio da koristim literaturu. Tako. Iako ja kad to kažem ljudima, ja kažem, ljudi, ja sam studirao geologiju, gde si ti za određeni predmet imao 4 knjige, jedna je iz, ne znam, 72. druga je iz 54. jedna je, i ti svega moraš da izvučeš nešto što tebi treba danas. Znači, to nije sad tako i baš, tup jednostavno. Znači, tako da, eto, mene, nažalost, isto, ja imam istu situaciju kao i ti, ja sam završio geologiju, ne ali baviš se. Da, ono. Bavio sam se jedno vreme, ali... Da, su tvoji srećni, kaj moj, makar pa. Završio je, neka dobro. Znaš šta, ovaj, kako se zove, moja Keva nije srećna zato što posle toga završetka fakulteta je trebalo da radim taj posao, da, znaš, da. I onda kao, gde ćeš, ideš u prljavu kopirnicu ili prljavu štampariju, a vamo
možeš kao geolog sa akuntašnom čovjeku da, u kravati da ideš. Ja kažem, Kjevo, lepo je to tvoje zamišljeno u komunizmu, ali to danas ne pije. Tako i moja majka. Mislim, ideš u banku, neđe da radiš, ti ideš i praviš budalo od sebe. Ja rekao, milije mi je majka da pravim budalo od sebe, nego tamo da pravi budalo od mene. Da me jašu, ne, rekao, da me jašu od 4 do 8 i tako. Od 8 do 4. Tako, ma, Bog mi je od 4 do 8, zna da budi. Znači, nemoj da brineš. A reci mi sad baš kad si pomenuo roditelje, možeš sada, ajde, to mi nekako se stalno provlači kroz ove naše podcaste, to je kroz ove moje podcaste, gde ja nekako volim da razvučem tu neku, ok, mi smo mladi doduše, ali opet možemo da napravimo neku distancu i da kažemo, aha, ovo sam možda pokupio od Kjeve, ovo sam možda pokupio od dede, tamo i tako dalje. Kako ti vidiš, doživljavaš sebe kao ono čoveka koji je sam uspeo, ili misliš da, kao ja, na primjer, ja mislim sam ja, ono, neki 10-15% sam ja uradio, sve ostalo je nešto što mi je nalepljeno, da li deda, baba, ne znam, ovo, ono, uticaj situacije, dva rata, pičke materije, ostalo. Pa, kako ti vidiš to? Pa, znaš kako, ima tu od svega pomalo mješavine, teško mi je sada odredim, ali ću pokušati na neki način da ti to odgovorim kako ja to doživljavam. Kad nešto voliš, ti moraš da istraješ u tome, evo, znaš, evo, i radiš i tako dalje, blisko je to sve. I ja sam imao podršku moje porodice za to. Iako je u početku bilo negodovanje, jer jeli, školovao si se, plaćao si to, plaćali su to i tako dalje, tako dalje. Sad ti odjednom to sve prestaješ da radiš. Međutim, mislim da je u mom nekom slučaju, pa ajde da kažem, pola-pola. Da probam, ajde da budem korektan, ali stvarno i realan, jer da nisam imao tu njihovu podršku, bio bih, ušao bi u frustracije i tako dalje i desile bi se neke stvari koje bi me sigurno odaljile od ovoga gdje sam sad, jer teško je ako nemaš podršku porodice. Tako da mislim da je uloga podrške, da je podrška porodice veoma, veoma velika. Onda moj džed, ne ovaj rođeni, nego ovamo s druge strane, je bio veoma duhovit čovjek i kao dijete sam mu se toliko smijao da unazad negdje 7-8 godina, 10, je on bio živ. I uvijek me inspirisao i uvijek mi je davao nešto. I uvijek sam mislio da sam nekako na njega. Iako mi nije on bio najbliži djed, ali mislim da je to uticalo u formiranju moje ličnosti, jer sam ja te neke stvari koristio kroz školu, gledao sam da budem tako mangup kao on, da tako nešto kažem, jer mi dođemo na slavu ili negdje nekoj čestici. On dosta improvizuje. Da, itekako. I uvijek mu se smiju. A to je lijepo kad ti se neko nasmije, neka ti se podsmijava, nego da, kad ti nešto kažeš, pa i onda taj osjećaj mi nekako uvijek pratio. Tako da se vratim na ovo tvoje pitanje. Mislim da je pola-pola, ali opet moraš puno da se odričeš, moraš dosta toga da podneseš, da bi možda nekad nešto ostvario. E sad, sva negodovanja od strane familije, negodovanje po znacima navoda, prestaju kad ti kreneš da daješ rezultate. Pod broj jedan, kad donosiš pare. Jer, nažalost, oni to kroz to vrednuju, ja ih ne osuđujem. Ovo što ti je rekao, komunizam, to je to. Imaš i ti, nemaš, ne gleda, on živaš ti u tome, nervira li te ko. I, izvini, neko ozbiljno malo priča. Dakle, treba, malo ćemo ono. Komedije, ozbiljna priča, onaj, ozbiljan posao. I kad oni vide da ti malo zarađuješ, da ja, recimo, uzmem za noć, kao što bi neđe za mjesec, mjesec i pol, dva rada, nekad i tri, e onda to već mijenja percepciju i onda već i oni malo, aha, pa ovo ima smisla što on radi, pa onda dođu pa te gledaju pred 500 ljudi, pa onda ono puno im oči suza, pa ih isprozivaš, pa im je loše što su došli, ali sve to vraćam, ja razumiješ, i kulturno i fino, ali kad sve to prođe, naravno to je sve lijepo i odmjereno, bude im drago. I toliko bezrezervnu podršku imam i drago mi je što imam od početka, ali mislim da ja sam svojim radom, ja sam ako malo i vjerujući i to u smislu uz Božiju pomoć, kako ko svata, ne, nisam nikakav fanatik, ali mislim da moraš biti čovjek prije svega, to je moja poenta, da moraš biti čovjek i da moraš znaš šta hoćeš u životu i da moraš da postaviš sebi neki cilj i mislim da je dosta tu onda do tebe, da li ti želiš i da poređaš prioritete, znaš. Ne znam, sad kad ovo sve pričaš, volio bi da se dotaknemo eto i te neke dve teme, ali ajde ova prva. Šta misliš ti, mislim, svako od nas,
misli, znaš, ono, kad sam trenirao basket, pa bit ću Jordan, znaš, imam neku viziju, vamo namo, niđe veze od toga, na kraju nije ispalo. Ali opet, kako je taj proces prolazio mog nekog lutanja, bit ću ovo, bit ću ono, pa hoću ovo, hoću ono. Traženja. Traženja. Neke stvari, eto, kao, na primjer, tebi taj stand-up, meni neki moj privatni biznis i nije uopšte sad to bitno, nisam ja tu, ali eto, ti si konkretno tema. Šta misliš ti, šta je to što je tebe vuklo da to bude tako? Ne verujem ja da je ta ljubav ka tome, znaš, da ti bi baš bio istrajan toliko da ti nisi imao neki feedback. Pa da li možeš da nekako staviš to u neki kontekst? Znaš, ne znam, me razumeš šta sam htio da kažem. Razumijem te, ja sam htio da budem košarkaš, ja sam trenirao košarku, išao tako, igrao play, ako sam malo niži, i isto sam maštao, mislim, možda si ti samo naveo primjer, ali ne, htio sam, ja sam isto trenirao košarku. Tako je, htio sam da budem to, pa sam htio da budem kao menadžer, da dovodim neke muzičare i tako dalje, pa sam imao tih nekih gomilu stvari, ali to je ono što sam ja htio, a nekad ono što ja hoću nije najbolje za mene. Jer ja kao čovjek nekad mislim da je nešto najbolje za mene, u stvari nije. Jer znaš kako, Bog ili neko tamo uvijek ima, kad god sam bio tužan za neku stvar ili razočaran, uvijek mi se otvorilo nešto bolje. I mislim da je to splet okolnosti kako ko doživljava, da sam ja jednostavno tu jer treba da sam tu. Mislim da je ovo nije usiljeno. Ovo je jednostavno došlo, otvorilo se i posložilo se, kao i pokazao mi se put kojim treba da idem, i zbog toga sam ja slijepo vjerovao da ekonomija nije za mene, da sve ovo što sam radio nije za mene, jeste iskustvo koje ja danas koristim da bih se bavio ovim poslom, ali sam za to ja bio tako siguran sa samim sobom da ja mogu i da, bez obzira što sam se školovao, što imam posao, to da to sve napustim, jer sam na pravi način to osjetio. Bitno je da ti osjetiš to ovdje, a ako ga iskreno osjetiš, ti ćeš sve da uradiš, da istraješ na tom putu, tako da mislim da je tu veoma bitan neki splet okolnosti, ali ne sad, eto, ono, sudbina je tako sudbina. Ti se namjestilo. Pa neko to zove sudbina, ali to ne bi bila sudbina da ja nisam imao to neko iskustvo, da ja nemam to u sebi. Ne bi mi se da je bila sudbina, ja ne bi mogao biti automehaničar sad. Jer meni niko nije bio, ja položio sam prije 5 godina. Hoću da kažem, ja sam doprinio toj sudbini. Ovo što sam slušao druge, što sam možda imao dar, što sam se zezao, što me to privlačio, što sam htio da budem u centru pažnje i tako dalje. E, sve to je mene isprofilisalo na neki način, podsvjesno. I mislim, sad ulazimo u filozofiju, ali mislim da nisam slučajno tu. Hoću to da kažem, da baš znam da je ovo posao kojim treba da se bavim, hoću to da kažem. A i slušao sam ljude koji isto to tako znaju, nebitno su li odavde, i prepoznao sam se s njima. Ja jednostavno znam da je ovo moj poziv. Hoće li to se promijeni vremenom? Da li će, kao što sam mislio da mi nešto drugo pozivio, završavam scenariju i tako dalje, možda ja u jednom momentu kažem neću se bavim više komedijom, ću se jedin samo da pišem i tako dalje. Ali mislim da sam tamo gdje treba da budem, taj osjećaj me nekako ne vara. I ne kažem, dok sam igrao košarku bilo mi je lijepo, dok sam sve radio bilo mi, sad mi je možda najljepše, možda će izaći nešto drugo, ali mislim da sumiram, ne može ti se to tako zalomit ukoliko ti se neke stvari prethodno ne. To je splet. A reci mi, ajde, ne bih da ulazim u tu temu, ali eto, pomenuo si to i u nekom drugom podcastu, intervju, kako si imao kao mlađi ono burnu prošlost. Da li misliš da je stand-up doprineo svemu tome da ti skloniš to sa strane? Da, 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 u velikoj mjeri, jer recimo kad kockate, uvijek je neizvjesno, znaš, čekaš ono lopticu, će li da pane, neće li, znaš, pa ti radi srce, pa kad ne pane, opet radi adrenalin, znaš, pa i kad padne, opet radi adrenalin. Snosno te radi adrenalin. Tako je, a onda kad izađeš, evo sad ću imali... A čekaj, izini sad, taj koji izmislio rulet, on se ubio. Da, tako da, tako je, okay, da, tako je. Sve sam ti rekao, koliko mu je dobro bilo. Bilo, da. I evo sad smo imali veče novog teksta, odnosno ne veče novog teksta Sretenje, i izašao sam s 20 minuta novog materijala. Rulet je smiješan, preto, znaš, kad treba da testiraš novu foru, kažeš je, hoće li da se nasmiju, onda je upava broj. Ako ne, loše ti opet, ajde da se vadiš. Ovamo ga duplaš, ovamo sad ti dajem drugu. Tako da je to dobro. Mislim, joj si nabavio dobro povezu. Konkretno sam ti odgovorio. I ja pričam o tim stvarima u stand-upu, ja se ne stidim tih stvari, ja bih sve te stvari opet ponovio, jer to je tako trebalo da bude. I stvarno, to je neko veliko iskustvo za mene životno, ja sam to prošao i završio sve do 27. 8. godine. Bolje je nego kad sutra imam familiju, ne znam, stan, tako dalje, da napravim neki haos. Bogu hvala, nije bilo toga, bilo je zeznuto, ali nije bilo toga, hoću da kažem da se ne kajem, jer ja sam danas
takav čovjek, zato što sam prošao sve to. I zato ja i ti sjedim ovdje, zato što ja imam neko iskustvo, zato što se promijenio, zato što drugačije percipiram ljude, stvarno svijet i više nije sve u parama. Iskreno ti kažem. Tako da, to mi je i tekako obrbeni mehanizam i ja sam zbog toga batalio i alkohol i sve, mene to sve jedno drugo vuče i dan danas pomažem drugim i meni drugi pomažu u jednim udruženjima i tako dalje, da sad to ne reklamiram, ali hoću da kažem da mi je to otvorilo neki novi put i to mi je izduvni ventil za sve. Meni je stand-up izduvni ventil i za porodicu i za moj fakultet i prethodni život, jer iz toga ja crpim nešto, jer svi se susrećemo sa tim, evo ti si susreo, pa nemoj tako, idi ovamo. Ja to što pričam, prepoznaćeš se ti u publici, rećeš i moj otac takav i moja majka je tako. A i da nećeš, slušaš neku priču nekog ko je bio malo baš ispod i onda sad ide gore. Ja niti kažem, niti slutim nekakve visine i ludilo, ja samo želim da uživam u tome i želim da ljudi uživaju u tome da vide da je moguće da neko ko je imao problem s kockom, da može da izađe iz toga i da bude funkcionalno odgovoran član ovoga društva i da pomaže drugima i tako. A dobro, no šta, ti si svakako, ti si samo sebi i možda svojoj familiji na ni činio zlo. Najviše, ti, tako mislim, ajde, neću tome da pričam. Nema veze, ali uglavnom to je sve sanirano, iskupljeno. Ne, mene je samo interesovalo da je, vidiš, dobro je što sam ti postavio to pitanje jer sam razmišljao da li, ali vidiš, napravio si dobro poređenje sa tim adrenalinom. A reci mi, da li još u nečemu vučeš adrenalin? Da li si prepoznao još negde u nečemu što si radio, što si gledao, da još ti daje takav adrenalin kao stand-up ili eto nekad kocka? Pa, iskreno, si vozio nekad skije, si išao neki ekstremni sportove, nešto? Ne, pa volim to, skakao sam s bungee, recimo, da, to mi je interesantno, htio sam, onaj, Natari je bio još veći, ali su ga zatvorili, to me interesuje, onaj zip line i to sam, te stvari, da, pa nisam, ali, eto, baš drug mi skače po 1000 skokova ima, ali nije da nisam htio. Da, probaću to, volim to kad ti se dlanovi iznoje, kad ono, našat će srce, a nemaš nazad, ono. Volim to, ja sam zavisnik od adrenalina, znaš, i od svega što je dobro. To mi je kocka donosila, sada koja se ja ne bavim kockom, ti osjećaj su ostali tu, znaš. Kocka je samo bila sled okolnosti, jer sam bio, ja volim da mi je dobro, da mi je lijepo, znaš, a kad dijete daju ti čokoladu, ti ćeš uzmeš jedan red, a ja pojedem čitavu. Znaš, pa to je to. I onda se to kasnije prenosi malo na ali da, zavisni sam od dobrom osjećaju, volim kad je nešto neizvjesno, a je tako da se izrazimo i vi to kažete, tad me to nešto radi i tad mi mozak radi 200 na sat, kad je, i onda volim da sam u tim nekim stanjima, a ne uneseš ništa u sebe. Recimo, kocka je nevjerojatna. Koliko god je uništila života, loša i nije dobra i ne podržavam nikako, ali to je jedina zavisnost u kojoj ti ništa hemijski ne stavljaš u sebe, kao da li je to droga, da li je alkohol, da li je, a urađen si. Znači, i to mnogo jače nego da uzmeš neke psihoaktivne substance. Tako da taj adrenalin koji prouzrokuje neki kocka, ti možeš da dobiješ, jel, na skijanju, ovamo, onamo, ti se, znači, na zdrav način drogiraš, ajde tako da kažem. Naravno, adrenalin jeste. Ovo ti je vegansko drogiranje, razumiješ? Vegansko drogiranje. Bravo, Matari, da? To je to. Da, isti meni. To. Sjajno. O, s tim što vidiš, stand-up je nešto što ti možeš stalno da konzumiraš. U suštini je. I još da ti neko plaće. Tako ovo je fenomenalno, čovječe. E, ovo si morao ti da... Tako je. Mora tebi, odlično. Ali stvarno je lijepo kad zezaš se i još budeš plaćen za to i ljudi kupe kartu. E sad, ima tu i druga strana, kažu ljudi. Evo, moj drug jedan radi kao advokat. Kancelari sad je završio nepripravničke, pravosudne i to. I kaže, ja idem od Podgorice do Bijelog Polja s aktovkom, tamo me drka neki sudije, tužilac, sad ne razumijem se mnogo u to. Ti dođeš tamo 15-20 minuta, uzmeš kao ja sam mjesec dana. I onda me tako, znam da nije tako, ali dosta ljudi percipira kao dobro, ti izlaziš, sprdaš se, a dobijaš pare. Lako ti je, znaš ono. Dobro, ja nisam u tom kontekstu. Ne, znam da nisi, ne, pa zato sam i naveo, nisi uhvatio da ljudi ima i druga strana. Ima, to sam baš rekao, ima. Ali baš sam tako naveo da je druga strana. Dobro je to tema, dobro je to jer, tema. Jer, ne, pa baš kako si ti rekao, ja sam rekao ima i druga strana. Nisi, nešto ti se pravda, vidjet ćeš u montaži, onaj, kako se zove. I onda ljudi neki nemaju percepciju, vidi, da se razumijemo. Ja niti se žalim na ovo što radim, niti mora neko da zna da je meni teško ili dobro. Ima mnogo težih poslova stand-up komedije, znaš. Ja Absolutno. Nikad ne bi mogao da otvorim nekoga, izrežem, operišujem i to. Nikad ne bi umio da zapjevam. A recimo ti bi.
I tako, ono što je meni teško, možda tebi nije. I sad ovaj posao će neko reći, prelak je, neko pretežak je. Znaš, tebi možda jeste, ja sad možda ne bi mogao nešto drugo i tako dalje. Tako da mislim da ljudi koji nemaju svijest, nažalost, o ne mom poslu, nego bilo kom. Evo mi sad kažem, lupam, advokat, evo, lupio sam, evo, on uzima od slučaje. Brate, taj se školova 10 godina, je li? Taj ko zna koliko je puta išao tu rutu gore dolje, ko zna koliko je čitao zakon, koliko je... Nije to sad samo što je on izašao 15 minuta na suđenje ili ja na sceni. Evo sad smo pričali, ja sam 20 dana spremao svaki dan tekst i tako dalje da bi izašao sa 20 minuta. Ima to sve svoje... Ne, šta, izvini sada, ali potpuno se slažem sa tom, ali mislim da treba da o tome pričate, to sam pričao i sa Srđanom u podcastu sa njim. Treba da se priča zašto mora da se zna koja je vrednost tome. Tako je. Zato što, evo sad ćemo pomenuti i drugog stand-up komičara Dinčića, koji je to lepo objasnio baš u etu tom. Znači, ti nemaš, to je profesija u kojoj ti nemaš školu. Znači, nema školu za stand-up. Ne možeš da naslediš taj biznis. Znači, ne postoji opcija da ništa od toga, znači, koliko ti sam na sebi radiš, toliko imaš. To je mali broj profesija koje mogu time da okarakteriš. A to, stand-up jeste profesija čim ti zarađuješ od nje. Tako je. Znači, samo iz tog razloga ja smatram da o tome treba pričati, ali... Vidim da se vi svi stand-up komičari pričate o tome kao iskoriste istu foskulu. Ne želim se, lepo mi je, znaš, postoje i gore profesije od stand-upa. Da, ali težina te profesije je u tome što ne postoji da te niko nauči. Da. Znaš, nemaš udžbenik, nemaš sad nešto iz čega ćeš ti moći to da naučiš. Da. I to je težina toga. Da. Razumeš me? Znači, ali mislim da treba da se priča zato što mislim da vrednost bilo čega u zemlji, da, u Srbiji, nema. Jer to je u, ne znam, meni kad radim, to jest, sećam se kad se radio te pripreme za štampu, pa to ti je jedan klik. Mm-hmm. Brate, nije jedan klik. Kao dizajnerima, možeš mi tako, samo, to ti je 5 minuta, znam. Brate, nije. Znaš, da, to je, znaš, i druga stvar, sve te intelektualne vrednosti ljudi omalovažavaju zato što, baš to što ti kažeš, ma šta ti ustaneš? Jeste, ustaneš malo i ideš. A to si dobro poredio, jer znaš zašto, tako je, mi to pričamo, ali znaš zašto, zato što sredina je takva, a i mi smo dio te sredine, sam sam ja, tako, ako neko kretne da mi kaže kako je to, ja znam kako je to teško, da se tako razumijemo, je, ali ja neću da opterećujem nekog drugog sa tim. Ako sam sat i po na sceni, ili evo sat iz cuga, meni je mozak radi kao, to sam negdje čak i pročitao i poistovjetio sam se s tim, kao hirurgu, u smislu, ne, ništa ovako, ti moraš da si prisutan. 60, ako si 60 minuta na sceni, ti si 60 minuta tu, u tom trenutku, u sadašnjem. Ajde, probaj ti, ili da probam sad ja da sam non stop, to možeš kad igraš igricu, tako ne, ali ja moram da sam non stop svjestan, u svakom trenutku moram da reagujem, mora, i to je veliki napor za glavu. Emotivno se draješ, trošiš, ja imam 2-3 nastupa, meni već četvrti dan herpes ovdje izađe, prazan sam. Ja moram da se popunjavam. Nekom je to trčanje, nekom joga, nekom crkva, nekom duhovno, razumiješ? Ja sam prazan, ne zato što sam ja umoran fizički, nego ti se daješ ljudima i dobijaš non stop povratnu informaciju. Inače, stand-up je, pa to je najviše ocjenjivanija kategorija, jer ti nigdje nemaš da te neko non stop ocjenjuje. Svaki aplauz je ocjena. I kad nije aplauz ocjena. Znači, ti si non stop na ispitu. Non stop, non stop, non stop, non stop. Tako da to ima, znači, ne samo fizički, nego kažem, emotivno i tako, tako dalje, je, te troši i tako da. I ti treba da nađeš opet to da sa istim žarom, s istom emocijom izađeš peti dan za redom. Iako ti se više ne priča taj tekst možda u tom trenutku, iako više ne možeš nikog da gledaš. Ali kad krene taj prvi aplauz, kad krene ono prvo, znači, ali nevjerovatno, znači, što je adrenalin o kojem smo upravo pričali, sve staje, bol, noge, sve staje i opet ga pričaš kao da je prvi put, uživaš u njemu. Kad to radiš istinski, kad, tako da ima to benefite, naravno. A da li, na primjer, eto, pomenuli smo ovaj Srđana Jovanovića, ovaj, on je dugo, ovaj, on je dugo bio predlogo, jedin. Ja nisam ni rođen bio. Pozdrav za Srkije. I nadam se će i onda doći kod nas. Oće. Ode u ovu gledanu emisiju. Ođe, možemo dođemo, probavamo materijal. Ovaj, šta se da kažem? Da li, aj sad, možda ću sad loše što sam njega pomenuo, ali ima kolega koji su dugo. Da li možda
u njima ne primećuješ taj adrenalin ili svi oni možda ne gledaju to kao ti ili misliš da svi stand-up komičari imaju takav stav ka tome i da je uvek to taj adrenalin. Da li možeš, da li sad već postoji neki komičari koji to odrađuju? E pa ovako, ja, moje iskustvo i što sam gledao i što sam se družio i nastupao, da kad to prestane, tad više ne možeš da se baviš stand-up komedijom. Mm-hmm. Odnosno, postaješ arogantan, postaješ, nisi više likeable, nisi više prijatan na sceni i polako se udaljavaš od toga kad krećeš da ga radiš mehanički. Evo, radio sam sa Srđanom Jovanovićem, koji je, možda sad neće mi on zamjeriti, 12-13 godina u tome 10. Peđa Bajović iz Hrvatske, i njega ćemo ti završiti. On je isto 15. godina, Vlatko Štampar, Bridges. Evo, s njima sam imao priliku da često nastupam, znači oni imaju 2-3 put više iskustva nego, znači isto smo onamo iza zavjese, potpuno isto, znači oni su, evo ja za te primjere znam, možda neko drugi ide, ali i dalje imaju to, i dalje, naravno ti si staloženi, nije to ona trema da će tebi noge da se okinu, ali svakom radi, ono što bi rekli, čuka, naš, kuca, dobro je, tako da mislim da to ne splasne vremenom. A ako splasne, to je problem. Jer moramo da napravimo da se distanciramo od toga da li je adrenalin ili da te briga. Ako te je briga, onda nema više adrenalina. Ako ti nije stalo, a tebi ako je stalo, tebi mora savjest, mora adrenalin, mora sve da ti radi. Ako ti izlaziš tamo samo to mehanički da odradiš, jer ne možeš nikog, da, onda nema adrenalina. A što je najgore, publika će to da osjeti. Koliko god da ih je petoro, ti moraš da odradiš kao da ih je stotinu. Opet se vraćamo na ono prije, ili si amater, ili si profesionalac. Tako da ja mislim da godinama to ne splasne. Dobiješ ti neko novo iskustvo, ali mislim da adrenalin ostaje, za to se ljudi uvijek tome i vraćaju. Evo vidite, Ricky Gervais se snimio i sitkome i radi, evo te Louis C.K. Oni se svi vraćaju tim klubskim nastupima, probaju materijal i tako dalje. Znači, oni i dalje imaju to. Znaš što me sada interesuje? Da li si pričao sa tim starim, ovo sad o čemu si pričao, sa tim starim kolegama, da li njih možda stari tekst jednostavno počnu da ga već piče i u kom je, koji je to trenutak da li ti novi tekstovi njima vrate taj adrenalin? Znaš, jer nekako mi je čudno da ti sad napraviš neki tekst i sad ga ti pričaš godinu dana, dve godine, posle, brate, dve godine, on realno, ma koliko da si ti pod adrenalinom, on postaje neki automatizam. Znaš, i da li možda te promene tekstova njima vraćaju te neke te žare, jer ne znam, Olman je pričao o tome kako on nikada ne skine ceo tekst, nego ubaci samo određene segmente, pa onda tako gradi novi tekst. Da li je to i njihova neka praksa tvoja i tako dalje? Znaš kako, kad moram ti malo opširnije reći. Kad recimo, evo, radili smo Combank dvoranu više puta, a sad će nam biti treći put. I ti možeš, što si stariji, u ovome iskusnimaš više specijala ovih kojima sam pričao, je li, neko ih ima 3, neko 5, neko 2, neko 1, neko nijedan. Sad tu ima više segmenata. Uglavnom, sad ako mi izlazimo, imamo taj tekst. Ako ja sad nastupam u Combank dvorani i imam svojih 20 minuta i hoćeš da daš svojih najboljih 20 minuta, a imaš 2 sata materijala, tu dolazi do problema. Ne znaš što bi da izbačiš, što bi da vratiš. E tu te radi trema. Jao, imao sam onu, pa da li će mi ovo, nesigurnosti mi koje te imamo, jednostavno ti neka žao da žrtvuješ nešto uz razliku od ovoga drugog. I onda taj adrenalin uvijek postoji, iako si ti taj tekst prežvakao. Razumiješ li? Jer ti hoćeš da daš sebe u najboljem svjetlu. A recimo to što bi, recimo, tih 20 minuta najbolje prošlo u Podgoricu, možda ne bi u Beograd, a i obrnuto. I onda mi uvijek, nije to, mi smo sad Amerika, sve isto, razumiješ, nego sve ima malo nešto, mislim, isto, ali ako me razumiješ, apsolutno, moramo, neko ti traži, negdje ćeš nastupiti 2 sata, negdje ćeš, ti sad moraš da izbaciš, a onda, da opet gađaš tu publiku koja... O tome pričamo. I onda samo to promišljanje ti daje neki adrenalin. Ako ti ideš sa svojih sat i po i ljudi su platili kartu, te gledaju ta predstava, to je druga čije. Ima adrenalina, naravno. E sad, adrenalin se također pojavljuje kad ti negdje ideš prvi put pred prvom publikom. I ako pričaš stari tekst, ja to govorim u mom iskustvu, znači, iako ja taj znam tekst, on mi samo daje sigurnost da ja znam da će da bude dobro.
ali meni uvijek ima jedan tu glas koji mi, iako se to nikad nije desilo, možda ne krene nešto pa ti to moraš da, ali što više radiš, to se gubi, onda imaš malo neki pozitivni stav. Znači, taj tvoj tekst ti samo daje sigurnost da ti taj, da ti taj adrenalin ne preplavi. Jer ja ne mogu te pišati na adrenalin kad sam prvi put izašao, ali scen, ono, 100 ljudi i Podgorica da otvorim 5 minuta nastup. Ja nisam mogao da dišem, razumiješ? Znači, ja potpuno sam bio... To je to. E, ali nikad to nisam izveo prvi put. E sad, ja dalje imam adrenalin, ali mogu da dišem, to je malo manje. Vremenom to možda stvarno malo se spusti, ali kad pišeš novi tekst, odmah ti se to vraća, ne kao prvi put, ali to je takav ovakav jedan disbalans se napravi, jer recimo nemaš tu sigurnost, eksperimentišeš i tako dalje. Tako da stand-up je konstantno igra sa adrenalinom, a i ako ga u nekom momentu malo izgubiš, o čemu si ti pričao, ko radi novi show? A evo, pratim, znam kolegu Vlatku Štampara, onaj, zašto njega navodim, jer sam skoro gledao kad je imao je peti pored u stand-up show, ja mislim, i vidio sam njegove objave. Ili pred nastup je zvao ljudi, kaže uvijek kao prvi put da izlazi kad radi novi specijal. Znači, nevjerojatno, i vjerojatno to i vuče nas da radimo dalje. Ja sam spreman drugi, jer ja sam 5 godina u ovome, ali dolje nema scene. Ako sam ja iza sebe imao 200 i nešto nastupa, a neko imao 1000 za to vrijeme, onda imala je bila je godina korone i tako dalje. Ali mislim da 1000 je tu tih nekih sitnih faktora, gdje si, koliko si već nastupaš, ko ti u publici, sa čim ćeš da nastupaš, da li, sve to u određenoj mjeri određuje dozu adrenalina koju ćeš ti da osjećaš. Neko se možda ispušti s alkoholom, s insulinom. Ja sam ti rekao, samo ove veganske metode koristi, tako da za to sad ne znam. A dobro, nešto, pazi, evo sad možemo da uđemo baš u tu temu, mislim da si pravi sagovornik za to, zato što mi nekako deluje da uživaš u momentu. Da. Znaš, ja sam shvatio da je najbolje uživanje u procesu. Da onog trenutka kada ti želiš da dostigneš neki cilj, kad dostigneš taj cilj, ta tvoja sreća i lučenje svih tih hormona koji ti čine srećnim i tako dalje je veoma kratko tražno. A ti ako u procesu uživaš, pa me sad interesuje, ajde sad, pošto bukvalno i to ponavljam iz podcasta u podcast, jer sam stvarno oduševljen tom, kako kažem, otkrivenosti kod mene. Znači, to sam skoro rasvestio, da kažem, pre par godina i stvarno se trudim da svakoga dana uživam u svemu što radim. Znači, ne mislim uživanje, idem na more, lego sam i, znaš, ne to, nego u svakom segmentu dana, znači, ili svakoga dana da pronađem neki segment kada ću baš uživati. Da li je to sa ćerkom, da li je to, evo, snimam podcast, ne snimam svaki dan podcast. Tako da, interesuje me kako ti... Znači, evo sad smo pričali o tome, ali pretpostavljam da ti taj adrenalin dovodiš u tu situaciju da je to segment kada ti uživaš. Da. Idemo dalje. Da. Sve sam rekao i kao, da, dobro. Izvoci me, majko ti. nema nazad. Zakupo me, ova stolica nije na ono čičk, nije, a? Dara. Ajde, vadi se. Neko, ja se vadim smehom, pa dok ti ne kreneš na silu. To. Dobro, šalim se, ajde, hoćeš da mi odgovoriš ili idem dalje, imam ja. Ne. Ako se razumijemo, da li ja, možeš mi samo u jednoj rečenici sad... Ajde ovako. Ne, htio sam da vidim samo koliko si i kad si rasvestio to da uživaš u procesu stvaranja. Znači, ne u tome, kao kažem, evo, ajde kažemo taj tvoj stand-up. Uživaš u svakom aplauzu ili uživaš samo na finalnom aplauzu? Ne znam, da me kapiraš. Znači, sad to samo tu metaforu razvuci na svoj život. Znači, uživam u svakom danu, a ne uživam, znaš, uvijek sam imao kao kad zaradim ove pare, kada uradim ovo, kad odem... A to je najgore. Znaš, to je najgore kad ja imam, kad radim projekat, samo da, evo recimo festival kad produciram, samo da se završi sve, pa ću da odušim. A onda kad izađem na scenu, zaboravim recimo možda da uživam ili sve što dođe, a to nije dobro. I ja treba da uživam u procesu, baš ovo o čemu si ti rekao. I za to je potrebno iskustvo. Recimo za to sad kad sam uživao da stvaram materijal, za to sam ga i stvorio, za to sam i posle. To je samo produkt na kraju aplauz i da, uživam u svakom aplauzu. Bitno je da to osjetim istinski. Ja volim da čitam.
zbog prirode posla, zbog škole i tako dalje i propustio sam u vrijeme kad sam pakao pravio, propustio sam neke stvari, pa osim studija sam nadoknađivao sad paralelne neke stvari zbog sebe, ne zbog da. Nekog drugog i u svim tim stvarima uživam, razumiješ, volim da slušam malo muziku, volim da pođem da trčim, volim te neke stvari, to sad nije adrenalin. Volim i Gorano podcast. tako je, umije da upode. Ali što se tiče adrenalina, treba ga malo i dozirat, znaš, jer se on malo, kad se malo luči, malo se i troši, malo... Aha. Ima i toga, ne, no, ozbiljno, znaš, ne možeš uvijek da budeš non stop, zato se mi sjećamo prazni nakon par nekih nastupa, znaš, drugačije, mm-hmm. ali opet, znači, što ti je čovjek i tijelo, čim izađeš, gotovo. Sve se popali. Dobro, ništa, završamo ovu priču o stand-upu i vraćamo se, to jest ne vraćamo se, nego idemo na temu koja mi je strašno zanimljiva, jeste to što, baš ovo što si sad naveo, da si ti u jednom trenutku, naravno ne zbog nekog drugog, nego zbog toga što si upisao fakultet i što si jednostavno pronašao u sebi to da možeš da pišeš scenariju, da možeš da se baviš dramaturgijom i tako dalje. I sad bih volao da pričamo i o toj profesiji, jer si ti završio, sad si na... Sad sam na magistarskim studijama, FDU, dramaturgije. Ajde da krenemo od toga zašto nisi ranije, kad si rasvestio uopšte da te to zanima, zašto, na primjer, nekako, da li povezuješ to čitanje sa dramaturgijom ili to, jer vidim da je to povezano, vidim da si sad morao da nadoknadiš neke stvari, znači, kada si rasvestio to da ti se ta grana uopšte dopada? Kroz stand-up. Mm-hmm. Kroz stand-up, kroz komediju i htio sam možda još nešto više da osjetim i onda spala mi na pamet ideja vezano za seriju. Ja sam onda kao, ajde, sam ukrenuo to da pišem, pa to nije bilo dobro, pa konsultuo se s jednim drugim. I onda sam vidio da je tu postoji nešto mnogo više nego što sam ja mislio, tu postoje neka pravila i tako dalje i tako dalje. Znači, ja sam isključivo kroz stand-up, pa to je ono što sam rekao na početku, ne znam sad što, može li se nešto treće desiti, ali mislim da je to usko, jer stand-up i scenarij, to je usko, nije da se ja se bavim fotografijom ili nečim tako, to je usko i to je kompatibilno, razumiješ, jedno s drugim. I tad sam to osvijestio na nekoj prvoj, drugoj godini bavljenje stand-up komedije, isključivo kroz, kroz komediju. Uh-huh. A reci mi, uopšte postoji na FDU kao koji je limit da upišeš? Ne, nije, godine misliš. Da, da. Ne. I bolje što sam sad upisao nego sa 18 godina. Jer treba ti iskustvo za to. Po meni. Vezano za pisanje. Ok, pročitao si ti sve to, ali ima neki dio tu koji treba da se prebaci, znaš, malo iskustvom da bi ti mogao. I mnogo je bolje što sam to sad upisao nego sa 18 godina. Jer ne bi to isto doživio, bi to kao ekonomiju možda i jednostavno bi mi to možda bilo na silu, jer tad su mi interesovali neke druge stvari, a ovo sam baš upisao zbog sebe i baš sam se maksimalno dao i da ti se ne falim sa prosjekom i sve to. Ne da bi mene niko sutra neće pitati koliki ti je prosjek, piše nešto. Jednostavno, to je ono kad radiš ono što voliš. Ja sam sve te filmove, sve te knjige, sve te vježbe pisao zbog sebe, ne zbog ocjene. I to je razlika između studiranja ekonomije, kad ja hoću sa šesticom samo da maknem, ili kad hoću sve samo da bih nadoknadio i da bih naučio. Da, pa dobro, znaš kako, ja to sad što pričaš nekako kroz svoje neko iskustvo gledam da je to u suštini do godina. Da. Znači, i ti sad da si upisao ekonomiju, ti bi sad imao dobar prosek. Da. Znači, a jer bi je sad upisao iz ljubavi, a ne iz, da kažemo, nekog moranja. Da. A reci mi, kako sad to, dolaziš na faks, mislim, to mi je sad, znaš, sve manje više klinci oko tebe ili da. Kako to funkcioniše, mislim, da li je tebi to, ne vjerujem da ti je smetalo, jer si stvarno širok čovjek, ali me interesuje kako su i profesori gledali na tebe, da si ti nekako stariji, da. Pa ovako, sad ću ti reći, kod nas na klasi, nije kao možda ovdje ili onaj, po petoro ih je na klasu. Uh-huh. Petoro nas je na klasu, klasi, izvini za padeže, znam da su pogrešno, znam da je pogrešno. Batali, brate. Tako radim to. Ako jer, može ovdje da se psuje, prijatelju, brate. Znam da je pogrešno, ali ne mogu. Tako sam sad navika. Oni su već znali mene, većina profesora se bavim stand-up komedijom i to im je bilo interesantno. E sad, čak ja nisam najmlađi tu. Nije to da... Aha.
Na mojoj klasi jesam bio, ali recimo, najstariji, ali recimo na drugim klasama, režije, ovako, onako, to su bili ljudi koji su stariji od mene, to su bili ljudi koji su trebali, koji su prije studirali pa se vratili da dovrše to. Znači, nije veliki jaz tu neki bio što se tiče godina i to, a i da jeste, ja sam sa svima s moje klase, ona je bio, ja sam stariji od njih, oni su imali 18, ja sam imao 28. Znači, 10 godina sam stariji od njih, ali nisam imao nekih uopšte ovako, ja sad ličnih meni tu nekakvih blokada, da li, znaš, ono... A se i profesori slažu sa tobom da ipak za tu profesiju je potrebno određeno vreme? Da, pa ovo što sam ja sad, makar na dramaturgiji, vidio i u razgovoru s njima, da treba makar za dramaturgiju. Znaš, za pisanje, jer pisanje... Jer nama to fali, mislim nama. Kad kažem generalno i u regionu, stvarno fali dobrih dramaturga. Mislim, imamo dobre serije i dobre filmove, ali je to samo, to radi par nekih dobrih ljudi. I oni kad odu, ono, gotovi smo, mislim. Stvarno je to... Uvijek je potražnja za dobrim. I sad ako i ole možete da pišete nešto, da je to, ajde da kažem, kvalitetno, vi nećete ostati bez posla. Ali je problem što nema dovoljno tih ljudi iz te branše, odnosno nas, pišem dugometražni igrani film, to će biti magisterski rad, onda pisao sam animirani film Kratki za kaplju, koji je podržan od strane Filmskog centra Crne Gore s 5000 eura, tako da je to moj kao javni taj neki projekat koji je podržan i zadovoljan sam, pisao sam prvu sezonu serije koju smo snimili prije 3 godine, 3-4, van dometa, tako je, koji je otkupio javni emiter RTCG i da, sad sam na faksu pisao i drugu sezonu onaj, te serije i da, i pisao sam još jedan dugometražni film. Češ da glumiš u drugoj seriji? Pa, glumio bih samo u stvarima koje ja napišem, tako, gluma me ne privlači, ali sitkom tako koji bih ja pisao, kao što je bio riječ sa tim, bilo riječ. Ali objasni, mislim, meni nikada neće biti, ili nisam edukovan, šta je sitkom? Sitko, pa to je američka forma, aha, odnosno to je žanrovska forma koja traje od 20 do 30 minuta i ona se više bazira na dijalogu, aha, nego na, ok, na situacijama, ali pretežno na dijalogu, ok, imaš ti situacija koja dovode do zapleta, rasplete i tako dalje. I ono je jednostavno kratka forma, kao što su prijatelji, kao što, aha, znaš, sad je, ima lud zbunjen, normalan i tako dalje, imamo tačno određeni broj likova, imamo više mjesta radnje, imamo njihov cilj i imamo naravno njihova mišljenja, odnosno želje, motivi se preplijeću. I to je glavni zaplet. I u suštini, ako sam dobro razumeo, jer ovo što si mi sad naveo, svaka epizoda je nekako kao mala priča za sebe. Tako jeste ona, je, da može se nastavlja, ali generalno je, ima svoj rasplet. Tako je, to sve zavisi od dramaturga. Ima i neki koji je bez problema pišu da ide u kontinuitetu, a ima da su odvojene. S tim što sad vidim, dosta primjenjuju toga da pišu odvojeno, ali je nekako nastavljaju na drugu. Mm-hmm. Razumiješ? Znači, centar radnje je nešto drugo, ali se on jednostavno ovako linarno kao vežu. A reci mi, sve mi se to zanimljivo. Hajde, ajde, samo pitaj. A reci mi, koliko si pre ovoga uopšte gledao domaću kinematografiju? Pa nisam mnogo. To je ovo sve što sam ti rekao, da sam nadoknađivao i tako dalje. Nisam, ja nikad nisam bio fasciniran toliko filmom, dok nisam to, opet ti kažem, otkrio. I roditelje nisam znao, znači mene, ja kad sam dolazio, to mene sramota bilo, recimo, a i što su mi rekli, ti imaš talenta i imali smo te neke vježbe, ti ide i tako dalje, ja sam to opisao i kao, ti imaš talenta, a ovamo nemaš, evo istina, nemaš znanje neko. I onda sam ja sa tim stvarima sve nadoknađivao tako da i sad kako gledaš film ili seriju? Drugačije, potpuno ne mogu, pa evo djevojka moje kad gledamo, znači sad prije nego što krene, to moraju dogovori da panu, da, znači, vidi ovo, ne interesuje me koliko je statista tamo, znači ne interesuje me je li ovo malo, ili kako je ovaj snimljen, iz kojeg je rakur, znači molim te, pušti me, ono će se uživi u to. A ja sve gledam, pogledaj kako su snimili, pa mogli su, ovo je suvišno i tako dalje, onda je ubijem pojam, a najviše volim da gledam film s nekim iz branše, mojim nekim drugovima kolegama ili sam. Jer tad mogu da naravno mislim o svemu, a i ne mogu da komentarišem nekom drugom, onda o sebi mislim, ali i tako se najbolje uči. Kroz gledanje. I lako je suditi, ovo ne valja. Treba vidjeti zbog čega ne valja, pa da ti to primijeniš, jer potkrade se opet, film je, nije film, samo autorski materijal, tu je 20 ljudi, razumiješ, kao orkestra. Ne znam da li si pronašao tu pokojnog Lane Gutovića, Gutović, izreku, kaže, kada bi mi sve
izrekli što su scenaristi napisali. Kako nam ga je fino. One bi bio tuđ, jesi? Da, da. Kaže, jasno, da, jasno, majko, da, da. Sve bi nam serije bile katastrofa. Ali, ima jedna druga stvar, znači, bez scenarista i dramaturga, te scene niko ne bi mogao dogleda. Da. Kad ti daš dobar proizvod glumcu, kad imaš tačno definisan lik, ciljeve, tačno sve što će se dešava, tad je Lanetu ili bilo kome lako da on doda svoju repliku. Jer ja kao scenarista treba da razmišljam o 10 likova. Jedan je ovakav, drugi ovakav, treći onakav. I meni se nekad potkrade da repliku ne ubodem ili tako dalje, tako dalje. I naravno, ako imaš jasno definisanog lika, kad mu je jasan lik, kad on uzme glumac bilo koji i on će znati bolje da kaže možda tu repliku. Jer on je fokusiran samo na tog lika. Ali da mu ti nisi tačno naveo tačan lik, to što želiš, to što onaj, on nikad ne bi uradio to što je sad. Naravno, ja sam. Ne, naravno, ali hoću da kažem, glumci, svaka čast, ali oni nisu sposobni, nisu edukovani, nemaju to znanje, kao što ja nemam iz dijela, tako je, da oni dramaturški rešavaju situacije i prave scenariju. Oni mogu replike i to je okej. Okay. Ali ako pričamo o dramaturškoj strukturi, o kombinovanju mnogo, sad da ne smaram ljude sa tim, onaj neko. Terminima. Mene zanima, tebe pušti zanima, njega, to. Gleda, pušti njega. Ja te pusti njih. Onaj, kako se zove, tako da ima tu jednog i drugog, ali mislim bez dobrog temelja postavljenog ne može. Znaš kako, ja sam mislio kad sam pisao prvi put, na osjećaj da to može lako, da tu treba fore kao u stand-upu, onda sam vidio da to nije tako i meni ovaj fakultet dao da vidim koliko ne znam. Mm-hmm. I mislim da je to najveće bogatstvo za jednog čovjeka, za mene prvenstveno je to nešto najbolje što sam doživio i hvala Bogu na tome, da vidim koliko ne znam. Ne samo u tom poslu, nego u bilo kojem. I ja sam po tom pitanju ponizan, ne ponižavam se, nego sam ponizan. Nema sujeti. Tako je, ali čujem ljude kao, brate, teško mi je više da budem ponizan i, a znate li, ako si istinski ponizan, tebi je lijepo. A ako glumiš poniznost, onda ti je teško. I meni je stvarno, milo mi je što ne moram da glumim neku poniznost i tako dalje, nego jednostavno, ti što više učiš, sve više shvataš koliko ne znaš. Tako je u ovom poslu. Ja non stop mogu da učim od njega, on od mene, ja od drugih ljudi treba da budem otvoren za to. I onda kad sam upisao taj fakultet, baš zbog ta serija je zaživjela, ja nisam fakultet bio završio, onda sam ga upisao i onda sam kroz fakultet vidio koliko sam griješio, to je simpatično, super i sve, nego sad moja majka bi rekla, ajde ne se za, ovo je super, ali ona ne zna te neke stvari i vidio sam da umjetnost ima neka pravila i da nije samo laički da razmišlja, ma ti si umjetnik, ma rama i ti radiš što god hoćeš, ne. Ti recimo fudbal, košarku, postoje pravila. Zamisli sad da izađemo mi da to bi ličilo na debilizam neki, razumiješ li? Blago rečeno. Tako i sa filmom, tako i sa scenarijom, tako i sa slikom, razumiješ? Ako ti samo te neke elemente dodaješ i tako dalje, to nije dobro i neće biti lako gledljivo, uopšte čak ni najmanje. I vidio sam da postoje neka pravila, ok, ti možeš malo da vrdaš, ali Aristotelova poetika o tome govorila prije 2000 i nešto godina, koja se i dalje nije obalila. Znači, niko nije, pokušao je Brecht u svom pozorištu, Brechtovom epskom pozorištu, da izlazi iz njegovih elemenata, Aristotelovi, što je donekle i uspio, ali je njegova poruka bila druga, nego opet, da ne mlatim sa simenima, hoću da kažem da to čovjek koji je napisao prije 2000 godina, iako imamo da danas to niko nije obalio, to ono što očigledno govori. A mnogo je ljudi pokušalo, razumiješ? Ja sad kad pogledam film, ja otprilike znam po kojom se on matrici pisao, jer uvijek imate te neke matrice, sad odavde do ovde je to, odavde do ovde je to, tu je vrhunac, onda pada radnje, ođe zaplet, rasplet, obrt i tako dalje, tako dalje. Tako da mi to kad gledamo ovako, prije kad sam gledao, wow, vidi što se desi, jao, sad... A u stvari ti znaš kako je to postavljeno matematički. To je jedna velika matematika, ali to je jedan rudarski posao i meni je mnogo teži od stand-upa. Meni. Nekom će biti obrnuto. Ja ti kažem jednu stvar, i za pisanje jednog dela ti treba mnogo više vremena. I to, ali moraš da si na mnogo više strana, moraš da razmišljaš više karaktera. Ovo stand-up, okej, ovo si ti. Ti doživljavaš, ideš, da. Ti ga prezentuješ ti sve. Tako je, a recimo sitkom nije i su fore. Sitkom su smrtno ozbiljne situacije u kojim se nalaze naši likovi. E, to je smiješno. Replika će doći sam po sebi.
Razumiješ? Pa dobro, i stand-up je takav. Ne, ne, naravno, ali usko ovo, znači i tako, da, da, ali ima odudaranja, ali ovdje baš nam treba to, konkretno, razumiješ? Tako da, ne znam. Koje ti je u skorije vreme neka naša domaća serija, film? Pa, Kosti. Oh. Dramaturški, nevjerovatno pejako. Znači, a si gledao, čekaj, to je prvi deo. Ne, ima kosti meso i treba meso, i koža da. Sad, ali nije izašlo. Ne, meso nisam, meso sam počeo da gledam, jer imamo, vamo na fakultetu, imam po semestru 50 filmova, moram da pogledam, imamo provjeru na kraju, stvarno puštiti 3 sekunde, 4, pitate koji je ovo film. I onda ja... Kad... ja bi tu dobio 10 kvadrate. Ali kad gledam sad filmu, pa to je to. Se domaći urad. A ne domaće, nego mi 60-ih, evropski film, ne, evropski, japanski, ne, zavisi koju kinematografiju radimo, ne, ali ne stojim toliko dobro sa našom kinematografijom. A si gledao Dug Moru? Drug mi glumi tamo, sramota, Vule Marković, Aleksandar Durović, Popaš, ste rekao iz Buksovaca, je bio jedan u početku scenarista, ja nisam to gledao. Eto. Dobro, kako sam se opravdao. Dobro. Nema veze. Nisam, ali želim. Eto, Vule Marković. Tu su ti dve sezone, ali meni je to jedna od boljih serija. Sad ja se ne razumem da li je dramatuški, ali meni je to i glumački i sve. Da, ne, čuo sam sve pohvale za to. Da. Čuo sam sve pohvale za to. E, sada ovaj posljednji deo razgovora, ja uvek, kako se zove, volim da pričam o nekom usavršavanju i tako dalje. U ovom tvom poslu, evo sad si ti dosta pričao o tome koliko moraš knjiga da pročitaš, koliko moraš filmova i tako dalje, ali moram priznati, ja ranije kad sam postavio to pitanje, ja sam uvijek nekako to pitanje gledao kroz profesionalno usavršavanje. Znaš, nikada nisam, dok mi nije bio Miloš Urošević ovde, i stvarno hvala mu na tome, jer prosvetljio mi je to pitanje. On mi je na to pitanje odgovorio kako on pomaže prijateljima, kako se u suštini on najviše nadograđuje i usavršava u tom nekom segmentu oplemenjivanja svoje duše i tako dalje. Ti si vernik i ti to verovatno i dosta upražnjavaš. Interesuje me kako ti, eto, iz ta dva aspekta napredovanja u svom životu i tako dalje, kako sagledavaš i jednu i drugu stranu, i profesionalnu i tu da budeš u tome da napreduješ, u tome da pomažeš ljudima, da budeš ono stvarno što jesi i tako dalje. Ne znam da si razumeo. Da. Pitanje ili moram da ga ubedim? Ne, zipuje. Zipuje, da. Jesam i hvala ti na pitanju. I dobro je rekao gost koji je bio prije mene. Ja, znaš kako, ja sam prije u životu nekad mislio da ako si najluđi, ako praviš najluđe stvari, tako da mislim sad ti ovako privodim kraju da bi ti završio kako treba. Mislio sam da je to nekako najteže, biti najluđi. Znaš, volio sam da se priča što je Andrije napravio, kako je luda, što je uza. Misli, opet je napravio sprdnju, haos. Onda sam vremenom otkrio da je najteže biti normalan. Ali ubjedljivo najteže. Svako može danas da bude lud, ali ne može da bude normalan, u smislu normalan, ne nego da radi stvari koje se očekuju od njega, koje su nekako prirodne, ljudske, jel' tako? I najlakše je, ne znam, uzimati kad ti nešto treba i tako dalje. Evo recimo ja, ako sam nekad uzimao novac na kamatu i tako dalje, razumiješ, uzmem to i mene više, ili pozajmimo druga, ovako, i mene sad ti ne interesuješ, ako više ja sam zadovoljio sebe. E sad ako ja sam se uspješno izvadio iz toga, ako i dalje koristim ljude, mislim, koristim, ja nikom nisam dužan, ostao ništa, ali ako i dalje gledam kroz korist to, razumiješ, to nije dobro. Ja se uzmem nešto od tebe, dođem ovdje, imam gledanost i pođem i ti me više ne interesuješ. To nije, to onda je, to je fake, razumiješ? Ovo me asociralo tvoje pitanje. Znači, ja danas stvarno, iskreno, imam sliku gdje sam nekad bio, šta sam nekad radio. Nije sad to ništa strašno, ali opet, meni jasne, je strašno, razumiješ, bilo, meni i porodici u tom trenutku. I imam tu svijest da razumijem drugoga. Jer ja sam čovjek koji ima defekte, koji ima mane, koji ima ovo, koji ima ono, razumiješ. Tako je. E, ali kad ti prođeš to, kad ti osvijestiš to, ja znam da sam bezobrazan, lupam. Ali ako ja tačno kažem, vidi, uradio si to, to i to, tvoja majka se tako i tako osjećala, emotivno, ovako, onako, ti, kad ja to proživim istinski, kad to, brate, odvojim, kad to stavim na papir, a ne ono, ti si loš jer si to i to, ne. To je samo nazivanje stvari kao, ajde, drugim imenom. Kad ja osjetim to, i kad vidim te neke stvari, ja onda lakše razumijem druge. Ja onda i ne osuđujem druge, jer znam da je njima teško. Jer što god nešto radimo,
ako smo ljubomorni, ako smo ovakvi, to je zato što se plašimo nečijih stvari. I to mi je dosta otvorilo nekih stvari da mogu upravo da pomognem drugom, da pomognem kolegi, da pomognem nekom na fakultetu, da pomognem, sad Bogu hvala, finansijski i kući i ovako i onako, a da za uzvrat ne očekujem ništa drugo. Jer je i meni tako to isto dato i znam koliko to znači nekom, tako da ja na današnji dan gledam stvarno, iskreno, jer to mi je prvo, da budem dobar čovjek, nekako osjećam i obavezu i na taj način se iskupljujem i ljudima koje sam nekad povrijedio i ako sam mi se iskupio, nebitno materijalno, to je jednostavno i dajem primjer. Ja volim da, pošto se desilo, eto i desi se da je neko zbog mene krenuo pravim putem, e to nema cijenu i to ne može da plati. Vjeruj mi, nijedan aplauz, nijedan honorar na nastupu, ništa drugo, to prije svega. I gledam da se usavršavam na taj način, jer nije lako nekad biti čovjek u svim ovim momentima koji nas okružuju, u svim, kad mi lako pregovaramo sa samim sobom, znaš, samo sebe obmanem, a dobro, uđeću to, nema veze, niko to neće vidjeti, a šta ima veze, a da, malo ću ovako, malo ću onako. Najteže je biti čovjek, jer u ludilu zaboravimo. E, to je moja neka misija, stvarno, ne da se pravim to, da budem tu za druge, kao što je neko bezrezervno bio tu i za mene. Da. I ja sam to osjetio. Isto tako gledam da se usavršavam tako što ću da, naravno, između ostalog, da čitam, da radim na sebi, ali ne ni usko samo, nego postoje neke sfere interesovanja druge koje imam. Gledam da održavam taj svoj duhovni život, jer ja bez toga ne mogu da budem spreman za ovaj svijet. Stand-up je nešto što je takako povezano s egom, zato što ti kad si na nastupu, kad ti se non-stop smiju, tebi ego skače gore. I to je dobro u jednom momentu, ali ako se to ne zaustavi, ako se ne vratiš onamo gdje ti je mjesto, to nije dobro. Prelazi u aroganciju, Ronaldu ne stoji da je arogantan, rećeš, uf, makse, ne mogu da te gledam. I ja non stop moram da se vraćam sebi i svom pozivu, zašto sam ovdje, želim kroz taj stand-up i da pomognem nekom. I kad pričam o kocki na jedan smiješan stvarno način, malo prvo tužan, pa smiješan. I najveća pobjeda je kad mi neko priđe i kaže, moj brat ima problem, pa se čujemo, pa znam gdje ga da ga uputim, pa postoje grupe sa pomoći, tako dalje, gdje ja i dan danas sam aktivan. Tako da, za mene neko usavršavanje je da testiram svoje limite pomaganju drugim ljudima, da čitam, da budem tu za drugima, da sam fizički aktivan, što u zadnje vrijeme ne stižem, i to je vid usavršavanja na neki način. Onaj... Nasmio sam se. Da, sve razumijem. Nemoj da misliš da nisam razumio. Onaj, tako da, više stvari je potrebno za neko usavršavanje, ali opet, bitno je da si čovjek, bitno je da znaš što želiš i ne po svaku cijenu, znaš. Svi mi možemo izaći na TV, na podcast i to, bilo gdje, svako može dobiti po TV. Odlično, tu kod tebe tek. Ali šta dalje, znaš, svi možemo dobiti priliku jednu i najlakše je neđe dobiti neki par minuta, evo imate Pink, imate, gdje god hoće, svako može, ali da li je to što ti zapravo... Teško je danas... kako kažem, biti human i stvarno dati svoje vreme i sve to. Potpuno se slažem sa tobom i ono, nekako kupio si me. Moram priznati da stvarno oduševljen sam tvojim odgovorom i moram priznati da nekako delim sa tobom to mišljenje. Mislim da to nije lako. I to svako ko hoće da shvati može, znaš ona replika što uvijek svi govore sebe kad sam uhvatio u laži, ja ne vjerujem niko. I verujem da svako od nas je lago samog sebe milijardu puta. I griješimo na tom putu, ja griješim, dakle. Ali je bitno da to više, pogriješio sam, ajmo da vidimo što mogu da promijenim, da ne idem, da ponavljam non stop to. Ja sam grešan čovjek, kao i ti, kao i svi mi. Da. Ja nisam savršen na tom putu, znaš, nekad vidim kuku, mogao samo bolje, pa što ne uradih kad te život ponese, ali gledam da to ispravljam, jer opet sutra ta neka djela stvarno ostaju, nije floskol, nego stvarno djela neka ostaju, a ja i ti, mi ćemo proći, sve će ovo proći. I niko nas neće ni pamtiti. Stvarno. Jeste. Brate, daj da budem ono čovjek, a na kraju i lijepo je biti čovjek, lijepo se osjećaš kad pomogne, jer ja stvarno jedino davanjem nekom drugom mogu sačuvati u stvari ono što ja imam unutar sebe, i to sam otkrio od kad se bavim ovim poslom, od kad se malo sam se okrenuo duhovnom životu, da je nekad mi je bilo nevjerojatno kad kažu daj drugima, bit će ti bolje. Mislim, ja sam to kognitivno razumio, ali nisam to baš osjećao, znaš. I onda sad vidim koji su benefiti toga. Tu postoji jedna stvar koju sam ja rasvestio. Naprimjer, pomaži drugima, i ljudi obično misle da sad ti, ako ja tebi pomognem,
razumeš da ja sad trebam da očekujem da ti meni pomoneš. Ali u suštini, u 90% slučajeva, nikada nisam dobio povratnu informaciju, znači onome kome sam pomogao, taj mi nije vratio, ali mi se meni vratilo na druge strane. Je. I to je meni, na primjer, ali to već ima sad dugi niz godina, jer kažem ti, ja sam 15 godina bio u Crvenom krstu i mnogim ljudima sam pomagao, pogotovo na tom programu Dobro davalaštva krvi, gdje je meni na nedeljnom nivou bilo ono obaveza da pronađem i trombocite i krvi, ko će to da uradi i šta i kako, i ko će da da i da stimulišem te ljude. Rekao sam, ljudi misle da, i napravio sam cijelu epizodu o tome gdje su mi Ivana i Maja iz instituta iz Crvenog krsta bile, gdje smo pričali baš na tu temu, gdje ljudi misle da to tamo neko radi. Znaš, i gdje kao, znaš, ono, ja sam bio u bolnici, čovjek je, doktor je rekao samo, trebujte dve jedinice krvi. Razumeš me, on je svesan verovatno, ali ta informacija, trebaju dve jedinice krvi, to je na nivou informacije. A koji je proces da čovjek dođe, da sedi tamo 15-20 minuta, da pumpa svoju krv, razumeš me, ili ne daj Bože, mislim ne daj Bože, nego proces za davanje komponenti krvi je, dođeš ujutru, oni te istestiraju, da li si kompatibilan da daš tome kome treba, sedneš 45 minuta, sediš na aparatu. Znači, to je humor rad, a ne pošaljem SMS. Tako je. Tako, znaš, je, mislim, ali ajde, neću sad o tome da pričam. Hvala ti puno. Nadam se da nisi bio u emisiji gdje su ti rekli ajde budi smešan. Da, ovaj, nisam, to mi je najmilije. Ovaj, ja sam naravno hteo da bude jednog i drugog. Najviše sam hteo da ljudi vide kakav si ti i mnogo mi je drago što nismo mnogo ulazili u neke intimne tvoje stvari, a opet smo ih dotakli. Drago mi je što smo pričali o nekim temama koje sam hteo sa tobom da obradim i eto, hvala ti puno što si hvala bio. Hvala tebi i stvarno mi je bilo prijatno i obožavam ovakve razgovore gdje se ne očekuje od tebe da budeš smiješan, odnosno od mene, jer svi to ljudi imaju po automatizmu, znaš, da. Kao uđeš negdje, samo se ovako... Pa da, mislim kao oni misle kao to je zbog gledanosti. Da, kao. I onda lijepo mi je da sa nekim pričamo o ozbiljnim stvarima, jer opet kroz te ozbiljne stvari, iz tih ozbiljnih stvari mi crpimo komediju, znamo tako. Kad se zezamo, kad smo ozbiljni, tako da eto, i bilo mi je što to prepoznaješ, i stvarno mi je ugodno. Tako. Meni je krivo što samo ranije nisam upalio kamere. Jer je to bilo mnogo više smeka, ali nema veze. Baš sljedeći smo smijali, nema veze. Ništa, hvala ti puno. Ljudi, ništa, vidimo se sljedećeg petka. Ćao sam. Ćao.